Dobar dan, autentični uslovi, vi ste na terenu, je li tako? Da, na terenu smo, evo nekoliko dana idemo. Danas nismo baš imali sreće, vreme je loše, sneg pada, ali kažem, priroda je prelepa. Mi smo se dogovorili da mi danas kažete o svinjskoj kugi i o tome kakva su rešenja doneta. Vi ste pre toga bili na terenu i videli da je stanje dobro. Pa da, u ponedeljak u popodnevnim časovima smo dobili rešenje u kome se skida rešenje od pre dve godine o zabrani čuvanja svinja na tim mestima i znači meštani ljudi u tim selima mogu da kupuju prsići svinje, slobodno da čuvaju. Naravno, te svinje moraju da budu obeležene i da ih kupuju sa zdravstvenim uverenjem, odnosno sa biletom. To je dobra vest, dugo smo je čekali i to staje odlagano. I na kraju smo uspeli, znači ne uspeli, znači država rešila da oslobodi ta mesta da mogu da čuvaju svinje i praset. To rešenje je doneto zahvaljujući prethodnim vašim pregledima koje ste imali, je li tako? Da, mi smo krajem prošlog meseca obišli sva gazdinstva na kojima se čuvaju svinje, radili smo aktivne nadzore, znači nismo ni u jednom slučaju posumnjali na afričku kugu svinje i u svim tim selima smo uzimali briseve iz ušnih vena, zavisno od sela do sela, u nekima 28 uzoraka, u nekima 58, a u selima gde je bilo manje svinja, znači uzimali smo briseve od svih svinja i rezultati svi su bili negativni. Šugrin, Orlja, Mirkovci, Vrnište i Osmakova i gore Srećkovac, Gradište i Činiglac i Obrenovac. U tim mestima još uvek zabrana jer se u januar ove godine pojavila afrička kuga svinja kod divljih svinja, odnosno u Orlji je bilo i kod domaće svinje. Dakle, rešenje je stiglo kod vas službeno, a da li je... Da li su meštani obavešteni? Pa da, uglavnom već svi znaju jer oni su se raspitivali svakodnevno jer bilo je najvjeranije da će početkom aprila da se skine zabrana. Tako da i preko medija su obavešteni i kod nas su se javljali, tako da su uglavnom svi obavešteni da je zabrana skinuta.